Markus Bagatini. Obrenovac u najavi. Ovo sad što ćete vidjeti. Sad usput, vidjet ćete, pošto je sve posečeno, to su hektari šume, koja je bila do pola, ne znam šta sve. Vidjet ćete šta su zemljaci uradili, Toma Diploma i ostale ekipa. Znači, zemljaci su zauzeli sve tamo do, ne znam, Sučina, dokle već. Ovo odavde do tamo je prva linija odbrane od poplava. To je napravljeno u cilju, zašto je napravljeno ovaj nasip. Kad se izlije Sava, količina vode koja naglo dođe, se raširi svuda ovde, dođe do ovog i ne pređe nasip. Šta god da se postavi ovde, sipa zemlja i ono, to će, kad se podigne voda, napraviti usko grlo i doći do izlivanja vode sa strane. Ovde, znači, na Novom Beogradu imamo 600.000 ljudi. 600.000 ljudi. Od ovog mesta, gde je posečena šuma, na vamo nema nikakve odbrane od poplava. Sad ćete vidjeti. Samo da se, znači, kad bi naletela voda, to bi se prelilo sve vamo i ušlo bi i potopilo bi ceo Novi Beograd. Znači, bilo bi kao Obrenovac. Sad smo na kraju 45. Idemo polako ka Galovici. Ovo je bila gusta šuma. Ali gusta šuma ovde. I to je, evo, nije ni čak negdje tamo dalje. To je odmah ovde na početku, posle, tako reći kod Bokovode, dolaze, bre, hiljade ljudi. Ja prolazim neki dan i pitam ljude. Reko, ovaj, znači, gledam, ne verujem. Prolaze neki ljudi, reko, prosite se, šetete ovde često. Kaže, pa ne, baš, što pitate? Reko, kada je posečena ova šuma? Kaže, pre 3 meseca. Kada je seku šumu? Ko je seku šumu i kada je sečena šuma? Ako se... Ja mislim da je zelenilo po nekoj naredi. Treba sve to se čistiti. Kao ne, u nekom planu je da se očisti suče. Od čega da se očisti? Drveće? Ne, od života, stvarno. Od života, da. Aha. Glupost, pa ne. Pre koliko je to urađeno? Urađeno je pre sigurno metar dana. Metar dana. Šta ima smisla u ovoj zemlji, brate, sve što se dešava? Nima ništa smisla, tako da nešto se iznenađujete toliko što se ovo dešava. Ono, silovanje na svakom koraku, jete. Čuvar, vidiš? Evo imaju čuvara, tu je Toma Diploma. Tu je negde Toma Diploma. Evo vidiš, čuvar, to je i verovatno ga plaćamo mi. Gdje, ovo sa klimom, a? Da, ovo sa klimom, pa klima, ne, brate. Kako drveće, sad i klime. Pazi, oni su sve to zemljaci ladno nastavili, napravili seno i kapija tamo. Diviš, i ovde za 3 kuće, 4, 1, 2, 3, od one kapije, imaju i čuvara svoga. Ona je tamo kuća sa kamp prikolicom, ona je iznad nivoa ovog nasipa. Znači, on je zemljak toliko nasuo, da bi bio kad poplavi, da on ostane na suvom. Razumeš? Na suvom? Pa da. On je digao nivo, a? Digao, pa vidiš koliko je podigao. Znači, sve je to nasute, evo odavde kad snimiš, pravo, vidiš da je ta kuća napravljena tako da, ne, kad je poplava, ono je sve. Ludilo. Ej, vozilo grada Beograda, snime ih. E, vidite te zemljaci, opa, vato, pa evo i oni su došli, pa on je mogla bude bolje. Ja kapiram da oni žele sve ovo zabetoniraju naspu, u nivou onih njihovih kuća da bude. Asfaltica, a? Pa da, vrate, nema ništa bolje od asfalta ovo. Markus Bagatini!